Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moju novu epizodu. U današnjem klipu radimo Clash Royale. Idemo. Počeo sam opet do kraja. Ja volim tako ljudi, pa izvinite. Jebeno to isto. O Bože, sad. Govori, ljubav moja, dođi ovdje kod mene. Joj. Ne, ovo počinje da me nervira. Hasta la vista, baby. Dođi ovdje kod mene. Udvaraju se svega. Ohohoho. Vidi ga, vidi ga. Vidi ga, vidi ga. Vidi ga, vidi ga. Šta je bilo? Evo ti. Ajmo. Ljube moj, da djevte kad mene napokon je izašao. Imaš ga. Nek ti je sva sreća. Ovo neki hor, ljudi. Glavni talvel mi nije ni dodirnuo.
svilnutika. Sad ćemo da otvorimo. Ovo je čest. Šta sam dobio, ljudi? Šta sam dobio? Špaluka sa banana 4. Kako dobar sam. I! Dobre! To sam čekao. Dobar sam. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 23 karte. Ajmo da sakupljamo karte. Ljudi, ostavite like, šerajte, subscribeujte. Pozdrav za sve moje uče. Pozdrav za sve moje drugove, drugarice. Dobro, pritisnite subscribe, ono crveno zvonce, znate već koje. Komentarišite i vidimo se sutra uveče. Ćao!